Oko 200 tona kačkavalja, sira i drugih mlečnih proizvoda mesečno se proizvede i distribuira širom Srbije iz Dimitrovgradske mlekare Stara planina. Proizvodnju i distribuciju unapredili su nabavkom novih mašina i vozila kroz saradnju sa Ministarstvom privrede. To je bio i korak ka narednom cilju. Tako da smo bliže korak izvoznom broju i otvaranju novog tržišta za izvoz. Najinteresantnije je Sofija, to je Republika Bugarska, koje je od nas svega udaljena 50 km. To je tržište od 2 miliona stanovnika. Ministarka privrede Anđelka Atanasković najavljuje pomoć ovoj mlekari pri dobijanju neophodnog sertifikata za inostrano tržište. Obilazimo taj kraj da vidimo koji su problemi u ovom kraju, koje možemo da pomognemo nešto sa našim programima, nešto sa možda monitoringom preko privredne komore i pomoći svakoj koji treba. Pa Ministarstvo privrede i drugim privrednicima stoji na raspolaganju za sva 4 programa koja smo već svuda propagirali po televizijama i po sajtovima. Ja mislim da su svi privrednici upoznati sa tim, imaju mogućnost da konkurišu. Uspešni lokalni privrednici primer su i podstrek za druge da koriste pomoć ministarstva. Značajni su i za lokalnu zajednicu, potvrđuje predsednik opštine Dimitrovgrad. Mlekara ima 32 radnika, ali zapravo, kaže, zapošljava mnogo više ako se posmatra i angažovanost onih koji je snabdevaju sirovinama. Ne zapošljava ona samo 30 radnika koji su direktno ovde, nego zapošljava veliki broj poljoprivrednika od kojih uzima mleko i tu je u stvari uloga i lokalne samouprave da pomogne upravo poljoprivrednicima da stvore sirovinu, znači za mlekaru, a ministarstva da pomogne ovakvim objektima, odnosno znači da pomogne opremanju ovih objekata. Ono što je nama jako važno, to je da imamo veći broj upravo ovakvih objekata, jer mi smo malo mesto koje upravo teži da ima proizvodne kapacitete koji zapošljavaju 10 do 20 radnika i mi smo u svakom slučaju već krenuli ka tome, otvorili radnu zonu. Radna zona je već funkcionalna i na taj način će pokušati da dovedu novi investitor u Dimitrovgrad, a najavljuje i intenzivniju saradnju sa Ministarstvom privrede.